Zdravo, Danijele, dobrodošao nam u Niš. Zdravo, bolje vas našao. Reci mi, znam da si u Nišu od četvrtka uveče. Jesam. I šta si radi, osim što si se spremao za koncert, išao na koncert Marka Luisa? Pa eto, samo si rekla, imao sam probe sa Penthouse bandom, znači morao sam i malo da se spremam i da vežbamo zajedno. I isto sam bio na koncert Marka Luisa, koji je bio fenomenalan. Ja sam odmah tweetno da je izvanredan, da je njegova muzika iznad svega trenutno. Veliki je umetnik i veliki prijatelj. I baš mi je bilo drago što sam imao eto, priliku da ga opet slušam uživo. To je uvek jedan doživljaj, nešto fenomenalno. I tako da se sve uklapao lepo, ali uvek je to tako kad ja dođem u Niš. Onda se uvek sjajno provodim i sretnem uvek dobre i nasmejane i pozitivne ljude i zato se i tako osjećam ovde kao kući. I zato nam se i vraćaš. I zato ću se uvek vraćati, jel se tako kaže? Da. U Nišu, zato što jednostavno, ne mogu da verujem, ali zaista punim baterije ovde. Zaista mi je lepo, zaista mi fali kad nisam tu. Fali mi, eto, prijatelji, Penthouse band, Blackberry band, to su sve sjajni ljudi. Zaista uživam kad sam tu uvek. I ti sigurno puniš baterije Nišlijama, a ovom prilikom je poseban povod, pošto je festival humanitarnog tipa. I reci mi, šta te motiviše da činiš dobra dela u životu? Pa vidite, to je mnogo jednostavna stvar. Pre svega verujem u tome da uvek treba nešto vratiti od toga što dobiješ, a ja dobijem mnogo ljubav, pogotovo od Niša. Ja sam uvek tu dobio pozitivnu energiju, mnogo ljubav kad god sam imao neki nastup ili koncert i generalno uživam u tome da pomognem ili da eto nešto vratim od toga što mi je Bog dao. Znači nema ljepši način da nekome pomogneš sa svojim glasom ili sa svojim talentom ili muzikom ili kako god. To je nešto najljepša stvar u životu, zato što prvo radiš to što najviše voliš, a istovremeno nekome pomažeš. Znači nema ljepše stvari. Pogotovo smatram da je Niš i da su ljudi u Nišu i zaslužili takvo nešto, zato što, kao što sam rekao, uvek punim baterije ovde, uvek se vraćam punim srcem u Makedoniji ili gde god me put vodi, i zato mi je večeras posebno drago što mogu nešto da učinim za Nišlije. I kao što sam i danas i u emisiji rekao, uvek se i tako osjećam kao Nišlija i tako sam se zahvalio kad sam imao posljednji koncert. Hvala vam mnogo, vaš Nišlija. Tako se osjećam i kad god me zove za humanitarno, ljudi znaju, ja nikada ne odbijem, ali večeras mi je posebno drago i hvala Bogu što mogu da pomognem. A kaži mi, koje je neko dobro delo koje je neko učinio za tebe, a da je onako baš ostavilo utisak? Generalno ili iz Niša? Ili generalno. Generalno? Pa znate, sad to je vrlo teško pitanje da se ja sad sve toga setim, zato što pre svega je moja karijera tu počela u Srbiji, na Balkanu, i pre svega su me tako prihvatili kakav jesam, prirodan, iskren. Pevao sam uvek pesme koje ja volim i uvek sam se trudio da se predstavim u najbolje svetlo, i to što mi je publika kao feedback vratila, to je pre svega nešto najljepše što mi se moglo desiti u životu. Tako da ja svako ko želi da me čuje ili me poštuje ili voli zbog moj trud i moj rad, već je nešto učinio za mene što ne mogu nikada zaboraviti. To je pre svega prva stvar. Znači, tu su svi ljudi s kojim sam sarađivao, isto takođe ljudi iz produkcije, iz televizije, generalno svi, i narod koji me eto tako lepo prihvatio tu, da se posle 30 godina u inostranstvo na takav način eto vratim i tu živim moj san. Ne može niko ništa lepše da mi učini, tako da moje je da uvek budem zahvalan, i to jesam. A gde
te put nosi dalje? Šta je ono što od tebe možemo da očekujemo u poslovnom smislu? Mene uvek put negde vodi, ja sam uvek takav bio da sledim taj put, da ne razmišljam mnogo, jer ja sam i uvek rekao, ja sam tamo kući gde ljudi žele da me vide, žele da me čuju. Moj život, moj dom je isto i put. To je moj posao, moja ljubav, moja obsesija. Šta mogu ljudi da očekivaju od mene? Pa, pre svega, da ostajem takav kakav što jesam, da budem kreativan, da snimam nove pesme, nove spotove, da ima više koncerta. Napravio sam malu pauzu, postao sam tata i uživao sam zaista u svaki trenutak. Nisam ništa hteo da propuštim, da ispuštim, ne znam kako se kaže, ali je zaista nešto što mnogo, mnogo, možda i najviše vredi u životu. Sve drugo može malo da čeka i nadam se da eto, moja publika to razume i da me podržava u tome. Moj mali David je sada godinu i pol dana, već trči, već krenuo malo da priča i ne žalim što sam eto, bio tu, ne samo za njega, nego i za njegovu majku, moju ženu i tako. Mislim da je to moja dužnost. Muškarci, ugledajte se. To je moja dužnost da budem tu za njima, a sad je i vreme da tata opet nešto radi i to je isto bitna stvar. I eto, to može da očekuje publika, da se opet vratim, da opet radim, da budem kreativan i prisutan. Ja ti od sveg srca čestitam i želim da uskoro čujemo neki novi hit. Hvala lepo.